a mug and boom. We's a mug and boom. I's a mug and boom. Poštovani gledalci, dobro vam več. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije You Interview na kanalu Radio Televizije Bellamy. Za sajam knjiga kažu da je svojevrstan praznik kulture, a ovaj 58. u gradu Nišu donao je u naš grad puno novih izdanja, puno radosti i za decu i za odrasle, puno dobrih, poznatih i kvalitetnih izdavača, ali i puno autora. Mi večeras govorimo o, rekla bih, možda najtežem pisanju. Naravno, sada nije reč ni o čemu što vam već nije poznato, ali kako to izgleda iz ugla pisca, imaćemo priliku večeras da čujemo i saznamo. Govorimo o pisanju za decu. Moj gost je stand-up komičar, ali i pisac, kako za decu, tako i za odrasle, gospodin Ivan Drajzel, a knjiga koja nas je negde inspirisala, dovela na sajam kako bismo videli promociju i negde postakla da o tome napravimo priču je Dobro jutro Kolumbo, a ja ću svom gostu poželiti dobroveče i dobrodošli. Dobro večer, Marija, bolje vas našao. Ivane, evo ovako, hoćemo na ti ili na vi, pošto se mi već dugo poznajemo. Nema potrebe da budemo zvanični. Evo ovako, promocija je završena, Dobro jutro Kolumbo, knjiga za decu, pa bih ja volela pre svega da pitam, tebe poznaju ljudi kao stand-up komičara, kao neko ko veoma dobro ume, kroz recimo vid satire, drame i komedije da nas nasmeje, a sa druge strane ti si sad, mislim ne sad, nego evo, imamo priliku da te upoznamo i upoznajemo kao pisca za decu. Pa sad, šta je zapravo Dobro jutro Kolumbo i kako je koncipirana knjiga i otkud ideja za pisanje o deci, odnosno za decu? Pored ostalih funkcija koje si nabrojala, ja sam takođe i roditelj. Moja deca su još uvek mala, tek uče da čitaju, ali znam da će doći vreme kada ću morati da se pozabavim time kako odrastaju, šta su im uzori, čime ispunjavaju vreme. I da se setim toga da kad smo mi odrastali, nije bilo kompjutera, nije bilo pametnih telefona i videoigrice su postojale u igraonicama i morali smo da plaćamo da bismo ih igrali, tako da nije moglo da bude neograničeno. A onda kada sam odrastao, shvatio sam da kad sam kupio prvi kompjuter, nisam mogao da se odvojim od njega 4 dana. Imao sam 26 godina. Mogu da zamislim kako je deci koje imaju sve to izobilje ekrana u koje mogu da gledaju u godinama kada se formiraju i koliko im je teško da se dobrovoljno odvoje ukoliko im roditelji ne postave ograničenja. I onda sam hteo da im napravim neki sadržaj koji će moći da ih zainteresuje da bi se oni dobrovoljno odvojili od toga i da im dam takođe kroz knjigu i primer kako to izgleda. U knjizi je glavni junak dečak koji je završio 5. razred i koji je naravno, kako bi oni to rekli, navučen na sve vrste pametnih uređaja i ekrana i koji sticajem okolnosti mora da provede nedelju dana kod bake na selu i da ne bih otkrivao šta se dešava u knjizi, da li će se on tamo smoriti jezikom današnje generacije ili će otkriti da postoji neki svet o kome on nije ni sanjao. Zato i naslov knjige Dobro jutro Kolumbo, to je ova knjiga. Mi se inače nalazimo na štandu izdavačke kuće Klet, koja je objavila roman u okviru konkursa. Taj dečak odlazi na selo i otkriva drugi svet. Dobro jutro Kolumbo se kaže onome ko je otkrio nešto što on misli da je otkrio, a u stvari ljudi pre njega to već odavno znaju. Tako i ovaj dečak je fasciniran stvarima koje tek otkriva, pod navodnicima, a u stvari je to nešto što smo mi svi kao deca već prošli i znamo da postoji i tužni smo što naša deca nemaju ta slična iskustva. Ja pretpostavljam da si ti negde želeo čitaocu da ponudiš lep i prizor i rešenje i sad pod pretpostavkom život na selu ili u nekoj totalno drugačijoj sredini nego što je ova ubrzana gradska puna tehnike, tehnologije i svega onoga što imamo na svakodnevnom nivou, da ponudiš pre svega čitaocu, dakle da se ovi i najmlađi, ali i oni koji već uveliko čitaju, upoznaju sa, kako bih rekla, možda najzdravijim oblikom života. Pa, mi smo svi, kažem, tužni zato što naša deca ne znaju kako je izgledalo naše detinjstvo, jer ranije generacije su mnogo sporije menjale svet, tako da su naši roditelji odrastali u svetu koji nije bio mnogo različit od našeg. Naša deca odrastaju sad u svetu o kome mi praktično nemamo nikakve predstave, niti znamo kako će izgledati odrasli ljudi koji su imali toliko ekrana u detinjstvu. I da ne bismo radili eksperiment na živo,
da vidimo tek kad porastu kakve to efekte imalo, da probamo da i mi to smanjimo na vreme, da im ponudimo neke drugačije alternativne sadržaje, da probamo da ih zainteresujemo za drugačije stvari. Selo je ovde uzeto samo kao paradigma zato što je dečak morao prisilno da bude odvojen od svog života nekim fizičkim preprekama, ali sve to možemo mi svoje deci da ponudimo i u sred grada, jer mi roditelji smo ti koji im postavljamo ograničenja. Sad, naravno, to možemo negde dok deca imaju 11-12 godina, dok je njima najvažnije šta roditelji misle. Već posle od 13. postaje im najvažnije šta misle njihovi vršnjaci i ukoliko nemaju društvo sa sličnim ukusom kao što je dete, onda ono ima problem jer može da postane izopšteno ili čak predmet zlostavljanja ili izostavljanja. Te onda želimo od ovde stvorimo jedan broj dece koji će moći međusobno da se druže i da imaju drugačije izvore za animacije, drugačiju zabavu i da se ne osjećaju izolovano jer će imati jedni druge. Pa čekaj, na osnovu ovoga što govoriš, ja ću onda pretpostaviti da je ovo knjiga za decu, ali i za odrasle. Da. To je bio jedan pokvareni plan iza svega ovoga. Deca koja su čitala knjigu kažu da im se dopada, da drži pažnju, da su bila zadovoljna, ali ta prepredenost je bila da je u stvari ovo knjiga namenjena roditeljima koji žele da svoje deci predstave sopstveno detinjstvo. Ali nisu imali način kako da to urade na zabavan način, osim da sednu i da im pričaju kako je bilo, ko će to slušati, nego ovako kroz knjigu koja je istovremeno namenjena deci, a istovremeno govori odraslima. A ko će to bolje nego pisac? Pisac koji je odrastao u vreme kada većina današnjih roditelja. Sad ja moram da te pitam, negde sam načula i imala priliku da čujem i od drugih pisaca koji pišu i za decu i za odrasle, da su deca najzahtevnija publika, je li to tačno? Jesu, jer je potrebno da se bude iskren i deca prepoznaju kad ih folirate. A s druge strane, je i lako zato što onaj ko u sebi ima dete može da piše neograničeno mnogo knjiga za decu, onaj ko nema to neće ni pokušavati. Za odrasle svi imamo nešto da kažemo, pa se onda mučimo da li ćemo umeti to da prenesemo. Za decu ili imamo ili nemamo što da kažemo. Ako imamo, vrlo je lako to pretočiti u knjigu. Što znači da zaista ono najiskrenije, najčistije u nama, ako umemo, a imamo šta da kažemo, ali ako i umemo, a dakle to je u onom domenu gde su pisci ili pripovedači ili maštaoci koji pre svega to čine za dobrobit deteta, a upućeno rekla bih pre svega roditeljima u ovom slučaju, jer sa jedne strane, ako su mlađa deca, odnosno ako je taj najmlađi uzrast u pitanju, svakako su roditelji ili starija braća, sestre, ti koji im čitaju knjigu, a opet kroz to štivo roditelji se edukuju, puno toga saznaju i imaju uvidu to šta njihovo, možda malo starije dete, čita. To nam je vrlo važno, jer ponavljam, uskoro ću i ja imati dete koje će izaći iz kuće i krenuti da samo provodi vreme i naravno neću moći da kontrolišem i da znam šta sve radi i zato želim da mu stvorim navike da postoji velika verovatnoća da će raditi stvari sa kojima se ja slažem. Puno dečice je bilo na promociji, evo to imamo priliku i da vidimo i naši gledaoci dok mi govorimo. Pretpostavljam da su bila oduševljena, da su sa jedne strane imali priliku da čuju, da se zainteresuju za nešto što nisu imala priliku da dožive. To ćemo znati tek kad podele svoje utiske sa nastavnicima sa kojima su došli, sa roditeljima, jer deca još uvek nisu naučena da svoje utiske direktno iskazuju, mada je bilo dece koje su se javljala, koje su želela da kažu šta misle. Još uvek, nažalost, uvek postoji izvestan broj dece kojima je teško da se iskažu. I zbog toga knjige takođe budu dobar način da ta deca upoznaju drugačije likove, jer kada smo usmereni samo na svoj život, mi onda imamo nekoliko uzora, ljudi koji su oko nas i koje srećemo. Kada imamo knjige, možemo da imamo neograničen broj uzora i učitelja od kojih učimo kako se živi i šta život donosi. I ja zaista moram da pohvalim pre svega i da istaknem samu ideju tvoju da napišeš ovu knjigu, jer koliko sam ja to shvatila, dakle, ozbiljna edukacija i ozbiljan edukativan momenat stoji. Perfidno edukativan. Dakle, pre svega da to bude upućeno i roditeljima i deci, da se puno toga nauči, da se prikaže kako je izgledalo, a opet kroz jedan, rekla bih, veoma pitak način. Deca da bi se nečemu naučila ne smeju da znaju da uče.
jer je to dosadno. Morate da ih prevarite da im bude zabavno do kuće. A za roditelje će biti olakšavajuća okolnost da im se sviđa to što njihovo deca uče dok se zabavljaju. Znači, to je onako benefit za čitavu porodicu. A govoriš o svojoj dečici, dakle, ti si pretpostavljam s jedne strane i kao roditelj, imao i tu odgovornost, ali i ideju možda vodilju, da ono što bi svom detetu da preporučiš i svoj drugoj deci. Ovo je pisano za moju decu kad budu dorasla. Je li imaš ozbiljne kritičare kada je reč o deci? Je li imaš ozbiljne kritičare koji komentarišu ono što pišeš? Sada je bilo par smernica gde sam promašio po neki izraz, nisam prilagodio današnjoj generaciji, tu naravno slušam jer ja o slengu današnje generacije ne znam ništa. Par stvari o nekim tehnikalijama, šta postoji u džudovu, kakvi pojasevi, šta ima na kompjuterskim igricama, kako oni zovu ono što smo mi nekad zvali joypad i takve stvari. A kritike za samo delo očekujem tek kad dođu do dovoljnog broja dece da ne moraju meni da kažu, da to dođe do mene indirektno. A kada je reč o odraslima? Odraslima se dopada. Odrasli su izuzetno zadovoljni jer prepoznaju svoje detinjstvo, što mi je bila namera i što sam iskreno znao da će se desiti, jer ako se meni moje detinjstvo dopalo, računam da se dopalo celoj našoj generaciji. I što je ono zbog čega si ti upravo odlučio da na taj način pišeš o našem? Eto, pa mi smo tu bliskih godina, to je otprilike naše detinjstvo koje je bilo tako, bez mobilnih telefona, bez računara, čak i fiksni telefon bio jedino što smo imali u tom trenutku, pa smo uvek znali kako beš i gde su nam drugari i ko se gde igra. Još uvek znam tri fiksna broja svojih drugara iz detinjstva na pamet i ni jedan više. Tako da ono što je bilo važno uvek smo znali, odnosno imali smo te mehanizme i resurse u svojoj glavi na osnovu kojih pamtimo bitne stvari. E sad, vreme, tehnologija, savremenog društva, svega onoga što dolazi, što naravno nije nužno loše, da se razumemo, nije tehnologija uvek loša. Pitanje je samo prava mera, jel tako, i način na koji koristimo sve ono što bi trebalo da nam služi, dakle, sve ono što bi trebalo da bude olakšica, da ne preteramo i da koristimo za prave stvari. Pretpostavljam da je to negde bio razlog što si odabrao da baš o tome pišeš. Kažem, mi vršimo jedan eksperiment, jer mi ne znamo koliko deca smeju da gledaju u ekrane i kakve to posledice izaziva, to ćemo znati tek za 10 godina kada budu odrasli i da ne dozvolimo da to bude previše ekstreman eksperiment, da probamo da ga zadržimo u što blažim granicama dok ga ne proučimo. I pretpostavljam da i osetiš, zaista s obzirom na to da si prepoznao upravo ono što nam nedostaje, da osetiš i veliku dozu i odgovornosti, ali i satisfakcije, da evo knjiga počinje da živi svoj život i da to ima smisla. Ja očekujem da ću tek osećati satisfakciju kada nastavnici se budu dočepali svojih primeraka i kada budu oduševljeni da to svoje deci ponude. E sad vidjet ćemo koliko će kod sve dece proći, ali kod nastavnika sam siguran da će biti vrlo lepo prihvaćeno. Šta tebe očekuje u narednom periodu? Dakle, knjiga je počela da živi svoj život, bliži nam se nova godina, odnosno zaokružuje se ova 2023. Šta tebe očekuje, naravno, u tom poslovnom smislu? Pa, još rada. Kad se jednom krene, onda nema popuštanja, jer kad je pažnja na piscu, onda najveća greška koju sme sebi da dozvoli je da legne i da odmara i da pusti da ta pažnja prođe. Tako da ja sad imam obavezu da pišem sledeću knjigu i sledeću. Negde, kada već govorim o ovoj tematici, planiram negde autobiografsku humorističnu knjigu pod naslovom Detinjstvo 80-ih. Divno. Pre nego što su počele 90-te koje su nam sve pokvarile, bilo je u našem sećanju prilično idilično. Želim da se toga podsjetimo. I hvala ti lepo na svemu tome što činiš. Dakle, mnogo je lepo videti kada neko, ne samo ko ima šta da ispriča, većina ljudi ima, ali mnogi ne umeju. Dakle, kad neko i ima i ume, to je onda pravi dar i prava stvar. Ako taj neko želi da posveti svoje vreme svom pisanju i da to bude za širi auditorijum, a da ima taj ozbiljno, onako podlačim, edukativan moment, a sa druge strane za nas odrasle da nešto naučimo, saznamo, da se prisetimo, da se možda malo rasentimentališemo, ali da se setimo šta su zapravo prave vrednosti. Hvala vama što pratite sve to što radimo, jer je to jedini način da se za to čuje i nadam se da ćemo uskoro imati o čemu još da pričamo. Nadam se i ja i pratit ćemo. Hvala lepo. Hvala vama. As
a mug and boom. We's a mug and boom. I's a mug and boom. Da do do bap boo bap do.